Danas vam je znači za omladnu veća vrednost jedan Kristijan, notorni kriminalac, nego neki profesor univerziteta koji je mnogo postigao u nauci. Poremećena su merila vrednosti, je li tako? Poremećena su merila vrednosti, ali to je prouzrokovano ekonomskom krizom. Ne možete vi na silu čuvati merila vrednosti, a ne rešiti ekonomsku krizu. Prouzrokovano ekonomskom krizom. Ne možete vi na silu čuvati, danas vam je znači za omladnu veća vrednost, poremećena su merila vrednosti, ali to je prouzrokovano koji je mnogo postigao u nauci. Poremećena su merila vrednosti. Jedan Kristijan, notorni kriminalac, nego neki profesor